Snimaš li ovo? Snima, poslati mu i ovo. Ćao, ja sam Mark Dušaj. Imam 20 godina, druga godina su žutije. Čujem puno od ovog putovanja. Upoznam neke ljude. A što sad ja, brat? Pa kaj dogovor? Ja sam Vuko iz Andrije. Imam 20 godina. Eto, volio bi prije svega da upoznam Amsterdam sa svojom modernom arhitekturom, droge, nove ljudi, droge. Sad slagim je Bojković, asistent u nastavi, fakultetu Podgorice. To putovanje čak kad mnogo. Vidimo i da vidim prosto kako je, kakva je semantika kako mogu da se tumače, kako mogu da se čitaju, kakva je njihova simbolika i prosto su zakon prvih impresija. Najsmaće za kraj. Ja sam Dušan Jelovac, student druge godine arhitekture. Ništa od ovog programa, očekujem da upoznam neke nove ljude, da upoznam Amsterdam i Holandiju. I to je to. Kasi.